Dobrodošli u apartman Adriana, udobno mesto u čarobnoj banji Koviljači. Smestili smo se u novom kompleksu Peak Handel, pružajući vam tako savremeni smeštaj sa brojnim pogodnostima. Na prvom spratu ovog objekta naš apartman pruža sve što vam je potrebno za prijatan boravak. Sastoji se od dnevne sobe sa prostranim trosedom na razvlačenje i jedne ugodne spavaće sobe sa velikim garderoberom i udobnim francuskim ležajem. A tu je i Smart LCD TV da se možete opustiti i uživati u omiljenim programima. Kuhinja je potpuno opremljena, uključujući rernu, indukcionu ploču i frižider. Tu su i svi potrebni aparati i posuđe, uključujući toster i kuvalo za vodu. Naši gosti dobijaju peškire i posteljinu, tako da se ne morate brinuti o osnovnim potrepštinama. Apartman je opremljen svim modernim sadržajem, uključujući besplatan Wi-Fi internet i kablovsku televiziju. Da bismo vam olakšali boravak, obezbedili smo i veš mašinu, fen, peglu, dasku za peglanje, usisivač i vagu. Zgrada u kojoj se nalazi apartman ima lift i obezbeđeno parking mesto, što dodatno povećava vašu udobnost tokom boravka. Banja Koviljača je biser zapadne Srbije, smeštena u Podrinjskoj regiji, okružena bogatom kulturnom i istorijskom baštinom i netaknutom prirodom, šumama i drinom. Osim uživanja u lepotama prirode, posetioci mogu obići i kur salon, wellness Kovilje, planinu Gučevo, manastir Tronošu, sunčanu reku i brojne druge atrakcije. Za sve dodatne informacije i rezervacije, slobodno nas kontaktirajte na sledeće brojeve telefona 065 475 8333 i 064 293 1508 ili putem e-mail adrese adrianamarcetic@gmail.com. Vaš boravak u banji Koviljači biće nezaboravan uz apartman Adriana.